magije, ali ovaj Observer ovde odradio vrhunski posao, svesna je toga ekipa. Ovo, teška pozicija, sad ovde može biti za Lanaya, Lanaya prima ovde ogroman damage, lep ulti ovde Jerukoptera, odličan glimpse, da vidimo paš će ovde definitivno Lanaya ili ne, Haste radi vrhunski posao, odlični stikovi. Sad ovde može biti dobra zaseda, ovde pada definitivno, opa, odlično čišćenje Queen of Pain, polete prelep double kill, ekipa Fantastic Four ovde, dragi moji gledalci. Da vidimo Line sa high ground, ostane, može ovde biti kill lap na Lanaya, prelep kill ovde Line. Vidite, igra jedna i druga ekipa jako kvalitetno, samo male greškice, ali pogledajte, dečkić, Silence gotov, ruši tier 2 tower, upravo sam rekao, Queen of Pain će odraditi vrhunski posao, izrotirat će, uspjeće da eto, napravite neke preokrete, ali im pati taj top lane, a to nije dobro, nisu primetili, ovi dalje su malo na neki način odsutni, Broodmother je mnogo pušten, ovo ne bi trebalo da se dešava, svakako ovo je previše dato. Evo, tek se sad baca taj neki